Da, poštovani gledalci, evo, pričali smo o lepim lutkama. Ovdje vidite glavnu krivca za sve, tačnije Ljiljana Pajić je sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli, dolazite mi iz lutkarske radionice iz Novog Sada. Jeste dobro putovali? Jesam, hvala. Kod nas uvijek zanimljivo kada su ove lutkice lepe u pitanju. Ih par će otići i u Bešku danas. Svratit ćete u povratku u vrtić. Otići će ova družina ove gusara i sedmoglavo čudovište. To je naručeno. Doduše i prosići i oni će da odu za par dana. Tri prasete dođu u kompletu, jedan vuk, to je po bajka basna u stvari. Tako se pravi po kompletima. Tako i po poručbini, je li tako? Sve je počelo, sticajem okolnosti, u film su vas prebacili. Igrom slučaja sam prešla da radim u didaktičku radionicu koju nisam ni znala, kažem, da postoji. Nisam ni znala čime se to bavi, a to se bavilo sa svim mogućim pomagalima za decu, za igračkama, svim, znači, za vrtiće potrebe, za njihove potrebe smo podmirivali. Ali ja sam se zadržala na lutkama, jer to me najviše interesovalo. Dobro, evo i da mi kažete koliko vam treba, recimo, da napravite ovu macu ili ovog pa, usara. Pa, treba mi jedan dan, uglavnom, za jednu lutku. Ne treba više. Sad, ranije mi je trebalo mnogo više. Sad sam to već izveštila dosta i onda to brže ide. Ima dosta lutkarskih pozorišta. Ima dosta. I gde se lutke završavaju? Većinom u pozorištima. Pa, da, i pozorišta i vrtići i igraonice. Radila sam za jednu igraonicu u Boru, njima sam odradila sve, maltene sve, sve njihove lutke. Onda, ne znam, pozorište u Senti, predškolske ustanove razne. Onda i privatno ljudi naručuju koji imaju osjećaj za, koji imaju potrebu da se igraju sa svojom decom. Onda pravim i ove velike bebuške. I one su vrlo interesantne. To vam je kao kopija nekadašnje one velike lutke, ali krpe na lutkanju možete da operete u mašini. Znači, sva je od prirodnog materijala. Znači, dete nema dodira sa nekom plastikom i tako. Jeste se kao mali igrali lutkama, pa se sad to vraćate u detinjstvo. Nekada su ovakve lutke i postojale dok nisu došle one druge, pa ne znam, barbike, pa već kakvih pa ima. Pa jeste, kažem vam, ja kad sam prešao da radim u tu radionicu, to je za mene bilo carstvo. Znači, ništa me drugo nije interesovalo nego samo te lutke. E, onda sam posle polako prelazila i na internetu tražila razne zanimljive ideje. Onda sam tu, kažem, pronalazila tu veliku lutku, sam tu našla. Onda zekica, uskršnji, ne znam, ove srca gdje pravim i pored toga i novogodišnji program i imam uskršnji program i tako. Polako počinjem da se bavim i da razvijem taj svoj neki posao. Svi oni koji su zainteresovani mogu da posete vašu Facebook stranicu, evo Lija, ovdje imamo lutkarska radionica, pravim sve vrste ginjola, znači po poručbi, bukvalno sve što zamislite. E tako. Dobro, lepo. Sve to može da se napravi, sve da se osmisli. Kakve su želje? Pa razne su želje. Interesantno da stalno različito nešto. Je li oni nešto svoje dodaju i pokažu? Mogli biste nešto malo ovdje, malo da dopune? Na primjer, ovi gusari, da jedan bude, ne znam, malo upečatljiviji, da bude sa jednim povezom na oku, da ovaj jedan ima kuku. I onda ja to tako osmišljam, sama kombinujem. Da na kraju ispadne tako, eto. Za jedan dan. Neki malo ljuti gusar, da ne bude preterano ljut, pošto je to ipak za jednu predškolsku ustanovu, dečija je predstava u pitanju, da baš se deca ne uplaše mnogo, jel? A da bude interesantno. Naprimjer, ovo sedmoglavo čudovište je vrlo interesantno bilo zapraviti. E, tu mi je trebalo dva dana, ali mislim da se isplatilo. Vrlo, mislim, evo, imate sedam glava. Pet su na pet prstiju, dve su na čičak i svaka je umanjena. Znači, od njene veličine sam smanjivala manju glavu. Tako da svaka lutka je za sebe u stvari unikat. Nijedna nije ista. Ni sljedeća, na primjer, kad bi ovu pravila, ne bi bila ista. Ne može da se napravi ista. Tako da pravim bukvalno unikate. Lepo. Deca se oduševe, ali evo kao i ja, malo stariji, i oni se oduševe. I oni bi se igrali i vratili u detinjstvo. Mene fasciniraju ove velike lutke. Njih obožavam da pravim. One me vraćaju u moje detinjstvo. Kad sam ja bila dete, ali nekad to nije bilo baš tako da se moglo kupiti neka lutka. Pogotovo u mojoj porodici, šestočlana familija. Otac sam radi. I onda smo mi to morali sami da smišljamo. I te haljinice i sve to. Možda samim tim i vučem tu kreativnost još iz tog perioda, ali sve to ne bi bilo to da nisam, kažem, prešla u didaktičku radionicu gdje sam videla svo to carstvo lutaka i svega što se može napraviti za decu. Znači, to je stvarno širok dijapazon stvari
ljudi nisu ni svesni, roditelji nisu svesni kako možda lepo da se igra sa tom decom. Deca su nam, nažalost, sve više ispred kompjutera i televizora i ne znaju šta, pogotovo devojčice, ne znaju tako reći. Da, ne znaju. Šta je lutka, yes. Mala deca. Šteta, da. Jeste bili nekad na nekoj predstavi pa da gledate kako, da, kako glumci da osmišljavaju sa vašim lutkama i kako deca to prihvataju? Pa jeste, kažem, radila sam isto za jedan vrtić gdje tamo u mjestu gdje ja živim. Kaći u pitanju, lutaka, tako? Da, jako puno lutaka sam im napravila i onda smo tako pravili te predstave. Jednom prilikom... Jeste i vi učestvovali nekad u nekoj predstavi? Pa, nisam učestvovala. Nisam baš, ja samo pravim. Nisam baš nešto voljna da glumim. Nisam vas angažovali, vi samo napravite, da, a mi ćemo ja da glumimo. Ja samo napravim i to je to. I ne znam, mislim da je to sve još uvijek je to amaterski, eto, vučem, kažem, ka nekom boljem radu. Svaka lutka sljedeća je lepša, profesionalnije napravljena, sa više detalja, sa više strpljenja, sa više rada u rukama, lepše napravite. I to je to. Svi koji žele jednu od ovih vaših remek dela, stvarno su lepe, unikatna lutarska radionica Novi Sad, Ljiljana Pajić, mogu da vas potraže na Facebook stranici, da vas angažuju i da jednostavno kažu hoćemo i to i to, vi ćete... Sve radim, znači za pozorišta, ako su pozorišta u pitanju, njima trebaju uglavnom veće lutke, jer treba da se vidi iz zadnjeg reda. Onda pravim dosta veće, kažem, jednom pozorištu u Senti sam pravila goluba onako poprilično velikog i tu idu dosta pomagala za krila i tako, vrlo interesantno bude. Malo duže traje izrada te lutke, ali bude jako lepa. Znači, eto, mogu da me potraže na moje... Jeste nešto ostavili kod kuće da trenutno radite? Da, imam započeto jako puno, inače, kažem, kako ne radim na poslu, jel? Tako radim sve više kući, onda valjda sam se sad sve više tome okrenula. Dobro, lepo ste se snašli, mnogo ljudi koji su ostali bez posla, ali svi te okolnosti, ja, eto, vi ste se snašli. Ja pokušavam nekako da se, pošto sam po profesiji krojač, inače, evo sad baš rekla sam vam, šijem sve drugo, tako da mi nisu krpice strane, ja to sve već držim u malom prstu, što kažu, oko toga radim, samo što sam se više posvetila tim lutkama, to mi je ljubav, tu volim da radim. Hvala lepo, Ljiljana, što ste bili gošće u tim programa. Želim vam puno uspeha i dođite mi opet sa nekim Hvala vam. Novim lepim lutkama. Hoću.